Nek pada kiša uopšte u piću. Znači me na kiju dok ja piće kada. Dakle, nije li kao ona, gospodine? Nije li kao ona, gospodine? Nek pada kiša uopšte. Ne, tako. Kaži. Ajmo, kako šremen. Ko nema, daj. Ko nema kako. Ali ovi Zemuna su zajebani, gledaj ovi. Šmorenci vodi. Za štivovicu i dobro pečenje.